Dobroveče, poštovani gledaoci. Povod za razgovor večeras je rad prve petoletke Namenska iz Trstenika. PPT Namenska u ovom trenutku 90% svojih proizvoda izvozi, a od velikog značaja je i rad za Vojsku Srbije. Prema podacima odbrambene industrije Srbije, PPT Namenska proglašena je za najbolju u ovoj oblasti tokom prošle godine. O svemu tome i drugim temama večeras razgovaram sa direktorkom PPT Namenske, Anđelkom Atanasković. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje snašli. Za PPT Namensku 2018. bila je izuzetno uspešna, a ova je treća godina za redom kako poslujete uspešno i sa dobitkom. Pa kada se vratimo na 2011. 12. kada sam ja praktično i preuzela fabriku da vodim, ovo je stvarno veliki uspeh za nas. S obzirom na tadašnje gubitke i ogromna dugovanja, mi smo sada stvarno, kada sve to sumiramo, postigli ogroman uspeh za našu firmu koja je opet mala, nije u oblasti Prvog Partizana, Slobode, Krušika koji imaju po 3000 radnika. Naša fabrika ima sada trenutno oko 700 radnika, a u to vreme smo imali negde 550, tako da smo za ovih 4-5 godina primili oko 150 mladih ljudi i uglavnom u proizvodnji. Tada smo imali toliko dugovanja da, mislim, ne mogu sve da ih nabrojim i jednostavno smo jedan po jedan, kako smo počeli bolje da poslujemo, mi smo to sve anulirali, tako da sada trenutno ne dugujemo nikom ništa osim državi normalno za poreze i doprinose i tu očekujemo konverziju da se izvrši i da praktično i to završimo. Nismo kreditno zaduženi. Treću godinu već zaradujem, poslujemo sa dobitkom, što je stvarno za nas preveliki uspeh. Dosta ulažemo u svoju firmu, dosta smo uložili do sada, ulažemo i dalje. I samo što se tiče infrastrukture i za zaštitu radnika, tako da gledamo da stvarno da im poboljšamo uslove rada na poslu. Ja gledam da produžim to, vidjet ćemo koliko ćemo uspjeti. Važno je da napomenemo da Namenska ima dosta posla. Zanovljen je veliki broj mašina, a osim sobstvenih sredstava imali ste i pomoć države, 3,5 miliona evra ste dobili upravo za to. Pa, znate kako, zahvaljujući prvenstveno Bratislavu Gašiću kada je postao ministar odbrane, on je stvarno mnogo uradio za mnoge firme u zemlji koje su bile deo vojne industrije. Tada su postojale samo 6 u tom OIS-u, takozvanom odbrambene industrije Srbije. Međutim, on je počeo da uvodi jednu po jednu fabriku, tako da i nas, i Trajal, i Jumko, da ne nabrajam sve te FAP, Priboj, Zastavu, Tervo. Mnoge fabrike, te koje su već bile na izdisaju, su ponovo vraćene u odbrambenu industriju zemlje, su prepoznate da jednostavno najbolje se osloniti na svoje snage i na svoje fabrike. Time je država krenula da anulira i da one gubitke i sve one loše stvari iz prethodnog perioda prevede u nešto dobro, da se ljudi uposle, da rade i da jednostavno doprinose svoje zemlje. Mi smo tu prepoznati kao nosioci, da kažem, raznovrsnog programa. Mi smo jedina fabrika u Srbiji, a možda i na celom Balkanu i u prošloj Jugoslaviji i sada, koji ima toliko raznovrsan program, što ja nekada imam običaj da kažem radim od kamiona do aviona. Tako da smo od predsjednika države dobili 3,5 miliona evra da uložimo u investicije i to smo stvarno uradili potpuno. Iskoristili smo taj trenutak da poboljšamo svoje kapacitete, da ukupimo mašine koje su nam bile potrebne da bismo što više mogli da proizvodimo i da normalno što više novca donesemo svoje zemlje. Moj tim je tu odradio veliki posao jer smo morali da sve to skockamo, što ja kažem, i da to stvarno bude kvalitetno i da može da doprinese tom poboljšanju. Rekoh, 90% proizvoda izvozite, a najvažniji vam je minobacački program. Pa trenutno da, zato što smo mi bili u bivšoj Jugoslaviji i određeni kao, da kažem, druga fabrika koja bi pravila pored Travnika minobacača u nekim uslovima ratnim, da kažem.
to nam je pomoglo da se mi brzo orijentišemo i da to iskoristimo u ovim trenucima i to je jednostavno naš izlaz iz te krize gde smo sa tim izvozom od skoro 90% sve ovo i uspeli da odradimo, znači da možemo fabriku da izvedemo na pozitivno poslovanje, da radimo druge proizvode razvojne, da ulažemo u sebe i normalno da svoju opštinu i svoj grad pomognemo koliko možemo. Nedavno je predsednik opštine Trstenik izjavio da je PP Namenska srce Trstenika. Značajni ste za ovaj grad i društveno ste odgovorni. Pa jesmo, Trstenik je mali grad i normalno je da Petoletka je nekada stvarno bila gigant. Međutim, unazad 20 i više godina i sami ste svesni da je to propadalo, da su mnogi programi prešli u privatne ruke, da nisu ulagali u sebe, ono što ja malo pre kažem, znači mora da se ulaže u sebe, u razvojne poslove, jer ako nemate nove programe i nove poslove koje možete ponuditi svetu, vi vrlo brzo padate. Samim tim što smo izgubili u stvari svi programe i poslove sankcijama i ratom, moralo je nešto novo da se izbaci da bi mogli da opstanemo na tržištu. Petoletka to nije uspela u svom delu, Namenska je to pokušala, znači stvarno smo dosta ulagali, mi jedini imamo i razvoj, ja sam oko 10-15 novih inženjera diplomiranih primila, baš zato da ojačam taj deo jer sam svesna da bez razvoja ništa ne možemo dalje da radimo. Trenutno realizujete i 20 projekata sa Ministarstvom odbrane. Da li će to biti prioritet za ovu godinu? Da, to nam je prioritet i prošle godine bio i sada, pa evo baš juče je u Nikincima bio prikaz. Ministar je bio na prikazu dva naša, u stvari tri, ali dva su bila baš u prioritetu. Projekta koja bi trebala da prođu u toci, da praktično uđu u vojsku i da budemo nosioci sutradan opremanja naše vojske. Pored tih imamo još sigurno 18 do 20 i možda i više tih drugih projekata na kojima radimo opsežno, znači bez obzira na svu ovu našu drugu proizvodnju, to mora da bude prioritet. Jer država ipak naš prioritet u svemu. Osim vojnog programa imate i civilni, koji su to proizvodi i da li je plan da sa tim izađete i na inostrano tržište? Pa civilni program nam je sada vrlo mali, baš zbog zauzetosti kapaciteta sa ovim drugim programima i tu su uglavnom delovi za automobilsku industriju, delovi alata, nešto što potpunjavamo praktično nešto je prazno i što nam nije trenutno toliko opterećeno. Ali planiramo da u buduće proširimo, jer jednu halu smo sredili koja je bila nekada hala vazduhoplovstva i to je propadalo zadnjih 20 godina. Mi smo to uspeli, moj tim i ja, da sredimo, da tu ubacimo nove mašine koje nam je predsednik dao investicije i planiramo da to popunimo sa ostalim delom mašina, automatski da donesemo jedan deo civilnog programa, jer sutradan sami smo svesni i svi ostali da ovo neće trajati do veka i da moramo da imamo jedan deo koji će sutradan fabriku da održava i dalje. Pored vojnog tog programa za našu zemlju, mi moramo da imamo i taj deo civilnog programa koji će da nam dodaje, što kažu, kapacitete. Poznato je da je prva petoletka imala svojevremeno svoj pogon u Lepusaviću, inače vi ste prošle godine posle najave predsednika Aleksandra Vučića da će država subvencionisati sve one privrednike koji ulažu u firme koje se nalaze na Kosovu. Krenuli ste ponovo sa saradnjom sa fabrikom u Lepusaviću i još jednom koja je pripadala nekada Loli u Beogradu u Lešku. Pa vidite, sa Lolom Lešak mi već radimo 4 godine od kad je i krenuo naš ovaj program, zato što oni imaju dobru kovačnicu i automatski sa njima smo i pokrenuli posao i to je stvarno za njih bio spas. Jer na Kosovu i sami znate, te srpske firme nisu imale posla i ovo je bio njima opstanak. Leposavić, ja moram sada da to kažem, Leposavić je pripadao Petoleci, znači ne našem vojnom pogonu, nego Petoleci. Znači bio je deo Petoletke, pre stečaja normalno,
I kada je meni predsjednik pozvao, to je bilo već i na televiziji, svi znaju, ja sam to shvatila kao zadatak. Nema veze da li je to deo petoletke gore, uglavnom ja sam dobila zadatak od predsjednika i ja to radim. Znači, shvatila sam kao da je moj deo i mi ljudima pomažemo, slala sam ekipu, opremili smo i mašine, tamo deo kojim su bile ispravne, da kažem, delom, ostalo su moji sve to pripremili da mogu da odrađuju pozicije neke za nas. Otkupili smo im deo neke robe koje su imali, jer je to bio način da im novac dam da mogu dalje da preživljavaju i da jednostavno oforme neku proizvodnju i jedan deo ljudi da povuku iz kuće da se sada napravi jedna mala fabrika od koje bi kasnije mogli da šire. Koliko ste ljudi zatekli tamo i u kakvom su stanju bile mašine? To je bio dva stražara i taj koji je direktor praktično eto obilazio. Samo moram da pohvalim da su sačuvali fabriku. Znači, stvarno su ljudi sačuvali, ništa nije odneto, ništa nije rasprodato, sve je to stajalo i upakovano što tiče i delova koje smo zatekli i mašina, samo što su mnoge bile van funkcije. Ali ono što je moglo da se dovede u funkciju, što je za njih bilo primarno, mi smo to osposobili, još smo neke stvari njima dali ovako na revers, nešto i na poklon, na donaciju, tako da oni sada funkcionišu, rade. Moj tim pravni radi sa njima da se statusno, znači, oslobode, da se tačno dovede u status. Država radi na tome, znači, Kancelarija za Kosovo i Metohiju im pomaže da dobiju neke subvencije, gde smo mi napravili jedan projekat za jednu ili dve mašine još da kupe novijeg normalno doba, da mogu brže da rade. I baš sa direktorom sam pre neki dan je bio kod mene, pričala o tome da mora da uposli bar 2-3 za sada mladih radnika da mogu da se osposobe uz ove starije i da sutra kad mu dođu te dve mašine novije generacije da mogu deca da se uključe. A bez mladosti nema ništa. Mislim, to smo svesni svi. Jednostavno mora mladi ljudi da se uključuju, a to je i budućnost Kosova. Mi moramo na taj način da ih zadržimo dole i da rade ljudi, da znaju da će da imaju i platu i posao obezbeđen i da mogu svoje porodice da stvaraju. A koriste se i nove tehnologije za koje stariji radnici možda ipak nisu spremni? Da, nisu sigurno i zbog toga smo i mi radili na poboljšanju, da kažem, te starosne strukture. Ja kad sam fabriku preuzela, nama je 55 godina bio prosek godina. To automatski znate i sami šta znači. Mi smo za 10 godina to sada skinuli sa tih 100 i 150 radnika mladih, tako da to mnogo znači. Sada nama i kad dođu strane delegacije u posetu i kada vide mlade radnike za mašinama, oni su oduševljeni, oni odmah to i posle u razgovoru i iskažu. I jednostavno vide budućnost, jer kada vide mladost u firmi, znaju da ima i budućnosti. Koliko radnika trenutno ima u Leposaviću? U Leposaviću ima trenutno 15 radnika, od toga njih 10 radi, znači a 5 su, ja mislim, pred penzijom ili imaju ono uslove za neku invalidsku, tako da tih 10 radnika održava za sada sve funkcije, rade, znači trenutno rade pozicije za nas, na taj način ih finansijski pomažem i održavam, a dalje ćemo videti, znači zavisi i sada i od države koliko može da im pomogne ovo što sam i rekla u tom procesu investicija, a već znam da se radi na tome, tako da ćemo sigurno naći načina da tu uključimo i mlade da bismo mogli da računamo na opstanak tog dela Kosova. Kao što ste uradili u Trsteniku, dakle, podmlađen kadar, to je već postalo vaša karakteristika, da biste došli do odgovarajuće radne snage, dakle, nije dovoljno samo teorijsko, već i praktično znanje, ušli ste i u sistem dualnog obrazovanja i rekla bih to kod vas daje dobre rezultate. Pa vidite, pošto sam ujedno i predsjednik parlamenta Rasinskog okruga, ovde Privredne komore, mi smo to zajedno sa Privrednom komorom odradili i znati sami da je to i zadatak države. Mi smo među prvima ušli u to, Namenska je potpisala 10 ugovora sa jednom godinom i 10 sa drugom sledećom godinom, znači imat ćemo 20 đaka
koji će po završetku tog dualnog obrazovanja i praktičnog dela obuke i kod nas i u školi biti upošteni. Znači imaju siguran posao kod nas, osim ako neko bude hteo da studira normalno i tu ćemo gledati da im pomognemo. Trenutno sam uvela i davanje stipendije za dva studenta koji hoće da studiraju aviosmer, jer nam je to stvarno neophodno, mi i to radimo, znači što se tiče naše vojske, remont hidrolike i pneumatike svih aviona mi radimo. Tako da mi je to stvarno preko potrebno, drugačiji način nismo mogli da nađemo, da privučemo studente da dođu u našu sredinu i da tu rade i da vide sebi budućnost, tako da smo sa stipendijom to uspeli da odradimo i ja mislim da će to da se pokaže kao dobar način da sutradan i ovu decu koja su preko potrebna svim fabrikama i studente normalno morati da na taj način privučemo. Mora da se iznađe način da deca shvate da imaju i ovde budućnosti, a sigurno im je bolje da budu u svojoj zemlji, u svojoj kući i da imaju normalna primanja, da mogu da žive normalno. I u svom gradu, naravno. No. Da li vaš plan za naredni period podrazumeva da povećate broj učenika koji će biti kod vas na praksi i uopšte u sistemu dualnog obrazovanja? Da, obavezno. Mi upravo radimo na tome, ja zato i kažem, mi smo sa tehničkom školom u Trsteniku, imamo tu sreću da je tehnička škola i viša tehnička postojala u Trsteniku unazad, baš zbog tog programa petoletke i tu se dobri kadrovi spremaju, tako da sigurno idemo na to povećanje. Sa obimom posla, to je naš zadatak, meni i mog tima, da povećamo obim posla, da možemo da primimo mlade ljude, a i odlivom ljudi koji su u penziji, znači pred penzijom, to će automatski doći na svoje, jer sve smo stariji i sve više ljudi će ići, što je po prirodi, u penziju, tako da će ta deca imati siguran posao kod nas. Vi blagovremeno pripremate sledeći kadar. Obavezno moramo. Moramo, radimo sada na tome i da opremimo jednu radionicu, da bi mogli da primimo što više dece, da što više njih prođe obuke, jer bez te obuke, znate kako, radnici imaju svoj posao. Vrlo je teško sada nekom dati učenika pored njega, a on zavisi od toga koliko će da uradi danas, koliko će da bi mogao da primi normalno dobru platu. I pitanje je koliko će on da se bavi sada tim đakom. Zato mi pravimo sada radionicu posebnu, znači gde ćemo vršiti obuku te dece koja će moći automatski sutra dan da pređu na mašinu i normalno sa godinama i vremenom da se usavršavaju i da budu sutra stvarno dobri majstori. Nekada smo imali majstore koji su išli na takmičenja i osvajali prve nagrade. Nadam se da ćemo da se vratimo na te grane. Da, očekujemo da to tako bude. Da bi se realizovala dualno obrazovanje, uopšte nastava u jednoj fabrici gde se odvija proizvodnja, to je vrlo kompleksno. Treba obezbediti odgovarajuće uslove. Pomenuli ste da pravite radionicu i pripremate odgovarajući prostor. Ono što želim da ovaj put pomenem, vi ste adaptirali prostorije, trpezarija je posle više godine ili više decenija obnovljena, tako da je za vaše radnike stvoren prijatniji prostor. Pa, znate kako, namenska trenutna zgrada je praktično otvorena 84. godine, ili 5. ali ja mislim 84. godine, počela sa radom, pa vi sada kad to saberete, pogledajte koliko je to godina prošla, da nije ulagano ništa. Ne samo u trpezariju, nego uopšte u zgradu, u mašine, sve to. Mi smo te mašine koje smo kupili, posle 35 godina su ušle nove mašine. Tako da, jednostavno, sve je to zastarilo. Jedno po jedno smo sređivali, mi smo uveli grejanje, znači grejemo se sa gasnim grejačima. Nekada su ljudi radili u vunenim čarapama i jaknama, jer nije imalo šanse da se sedne na minus, ne znam kom stepenu, i da se rade komadi. Sada imaju stvarno sve uslove, znači odradili smo grejanje u celoj fabrici kompletno, odrađeno, znači mokri čvorovi su svi sređeni, preuređeni, sada smo odradili trpezariju i kuhinju kompletno, jer ona 30 i nešto godina nije renovirana, to je sve i propalo, više od pola nije ni radilo, sve smo to sredili, znači kompletno. Grejanje uveli i u restoranu da bi mogli ljudi u normalnim uslovima i da ručaju.
Tako da imaju stvarno sve uslove, pogotovo smo radili na zaštiti što se tiče radnika za rad. Bezbednost je tu stvarno na visokom nivou, da ne, sada ne baksuziram, ali nismo imali stvarno ni povrede, ni nekih problema većih. Tako da smatram da smo odradili dobar posao što se tiče firme, dovođenje na neki normalan nivo da mogu ljudi bezbedno i normalno da radi, da čak mogu sa dužim malo radom i solidne plate da odrade, da dobiju, koje ne mogu da dobiju ni kod privatnika, niti možda čak negde i van, a da budu u svojim kućama, u svom domu i da ne plaćaju stanove ili tako neke troškove koje iziskuje normalno odlazak u inostranstvo. I radit ćemo na tome da to bude i dalje još bolje. Trudimo se da pomognemo opštini, znači gledamo da socijalne slučajeve, bolesne, dece pomognemo. Mislim, stvarno svuda gledamo, sportska društva pomažemo, sve što možemo da učinimo za našu opštinu i ne samo za opštinu, čak i za Kruševac. Dosta smo ovde odradili i normalno odradit ćemo i dalje, smatramo da smo tu najbliži gradovi po prirodi, po geografskoj proceduri blizu. Prirodno je da dobro sarađujemo. Prirodno je da dobro sarađujemo i gledat ćemo da i dalje pomažemo i da odradimo sve što je dobro za narod. Sada je vreme da pogledamo marketinški blok, a zatim nastavljamo razgovor. Gledajte emisiju Razgovor s povodom, podsjećam vas, razgovaramo o radu PPT Namenske. Gošće večerašnje emisije je direktorka Anđelka Atanasković. Gospođo Atanasković, važno je večeras i da pomenemo da vaše proizvode predstavljate i na sajmovima. Da, znate kako, godinama Namenska uopšte i fabrike, pogotovo naša iz Petoletke, nisu izlazile na sajmove, sami znate i zbog same situacije i sankcija i svega. Nije imalo mnogo šta ni da se ponudi, uglavnom se to svodilo na proizvodnju i nešto što možemo da odradimo i da prodamo i da preživimo. Uspeh je uopšte što smo preživjeli za sve ove godine, a trenutno u ove 3-4 godine prvo država je oformila sajam partner koji se održava svake 2 godine u Beogradu. Tu izlažemo preko Jugoimporta i praktično cijela Srbija je svedena pod, što se tiče same vojne industrije, na to mislim, je pod Jugoimportom i tu izložbeni prostor je stvarno veliki, tu može da se vidi od svake fabrike šta se proizvodi, dolaze strani kupci, strani izlagači, ima svega. Pored tog sajma, mi smo stvarno kao tim sada počeli, pošto imam, malo pre sam naglasila da sam primila jedno 10-15 mladih inženjera diplomiranih, vrlo je bitno da se i oni uključe malo u sve te nove proizvode i nove stvari koje svet proizvodi, jer mnogo godina smo praktično bili u izolaciji. Sami ne znamo šta sve može da se proizvede i šta ljudi proizvode. Tako da sam iskoristila stvarno priliku, pošto smo počeli bolje da poslujemo i da imamo praktično finansijskih mogućnosti da pošaljemo ljude na sajam, da mogu da vide šta se sve radi i proizvodi. I uglavnom nama je najinteresantniji sajam u Abu Dhabi, evo sad on se dešava od 15. do 20. februara. Tu će ići jedna ekipa, idu. Tu je prvo najveće tržište naših proizvoda i zbog same situacije u svetu i gde te zemlje uglavnom su sada i zainteresovane za te proizvode. Imamo sajmove po Nemačkoj gde je tu najvećim delom civilni program. Zbog tog civilnog programa uglavnom isto šaljem ekipu, jer to je jedini način da nađemo nekog ko je zainteresovan da radi sa nama i da praktično se dokažemo da možemo da radimo, jer imamo sve sertifikate od vojne kontrole i sposobni smo, znači ako možemo da radimo za vojsku, sigurno možemo i za civilni program. Radimo,
i na ostalim zemljama, znači da li je to Češka, Francuska, Rusija, znači uglavnom svi ti sajmovi koji su interesantni, Privredna komora nam uvek šalje obaveštenja gde imaju koji sajmovi i jednostavno prema samom programu izlaganja mi vidimo da li je to interesantno za nas ili ne. Ali mnogo znači stvarno kada ljudi vide, pogotovo ove mlađe generacije, da šta se radi sve, mogu dobiti neke ideje, mogu neke kontakte da ostvare i ja smatram da je to pozitivno. I razmene iskustava i uspostavljanje kontakta. Normalno, sve to posle ide dalje. Dugo godina postojite, dakle Namenska će 22. marta obeležiti 70 godina postojanja i rada. Imali ste i uspešne i manje uspešne periode, ali to je ipak 7 decenija. Na koji način ćete obeležiti? Pa, znate kako, sve fabrike su do sada, osim nas i Lučana, opet sada mislim na vojnu fabrike, stvarno ja se ograđujem zato što sa njima sarađujem, imam saradnju, sve su obeležile svoje jubileje i uglavnom su to 70, 80, 90 godina, osim Zastave koja je imala 165 godina postojanja. Mi ove godine proslavljamo 70 godina postojanja, ja smatram da to nije ni malo zanemarljivo. 70 godina rada i u svim ovim uslovima što sam malo pre navela, znači i ratova i sankcija, da Namenska opstane, da radi, da ima ovako širok proizvodni program, je stvarno veliki uspeh. Mi ćemo gledati da to stvarno obeležimo, bit će pozvani svi od predsjednika države pa svih ostalih struktura što se tiče vojnog dela i državnog, pored naših kooperanata i naših kupaca, i gledamo da pripremimo stvarno jedan program koji će biti interesantan za sve njih, da vide šta smo bili, šta radimo, ko smo, i normalno da vide šta i dalje radimo na novim poslovima, da se jednostavno upute da tu ima podmlatka, da mogu da se oslone na nas, da možemo da odradimo sve poslove koje nam država bude dala. Planirani je obilazak fabrike kao i svečani deo u Domu kulture. U Domu kulture bit će svečana akademija ili kako hoćete da je nazovete. To će biti spremno neki program malo ovako interesantan gde će biti prikazano malo i kulturno-umetničkog programa, a i deo koji se tiče same fabrike. Bit će podeljene neke diplome ili zahvalnice što se tiče i ministarstva i nekih drugih struktura. Tako da smatramo da je to neko obeležavanje, niti nešto preterano, ali da to bude stvarno lepo i efektno i zanimljivo za sve naše goste. Namenska ima oko 700 radnika. Da li ste se po dolasku na mesto generalnog direktora sreli sa onim problemom sa kojim se sreću mnogi direktori, naročito tamo gde je proizvodnja u pitanju, da nema odgovarajućeg kadra, da ljudi imaju ono što smo malo prije pomenuli, uvodite dualno obrazovanje, ali da ipak da starija generacija nema odgovarajuće znanja za korišćenje novih mašina, i kako ste to rešili, u kom procentu je bio izražen taj problem? Pa vidite kako, Namenska je maltene zadnja pravljena u nizu petoletkinih fabrika. I tih, bez obzira što su to godine, što sam i malo prepomenula, 30 i nešto godina iza, 85. i 6. godine su kupovane zadnje mašine, ali je Namenska jedina fabrika u okviru petoletke koja ima, da kažem, ajde 80% numeričkih mašina. U to vreme to su stvarno bile zadnje generacije mašina, tako da su naši radnici delom bili osposobljeni već za taj sistem rada. Novije generacije normalno odnose nove izazove i nove programe i brzinu, sve to ipak novo. Međutim, imamo u sklopu fabrike numeričku tehnologiju, posebnu grupaciju tehnologa koji se bave time, i to im je zadatak, znači oni su prvi ti koji preuzimaju mašinu, sa radnikom obučavaju radnika, program prihvataju, tako da za sada stvarno nemamo problema, ali vidim da u tehničkoj školi se praktično pravi kadar mehatroničar koji bi imao znanja da sve to možda sklopi u neku celinu koja je vrlo bitna za budućnost fabrika. Pogotovo što se tiče robotike ili ove industrije 4.0, kako se u svetu pominje, gde se uglavnom sve svodi na industriju robotike ili
da kažem, industrializacije, ali šta ćemo, mi moramo da se prilagodimo svetu. Imate, dakle, veliki broj radnika, dobra je atmosfera u kolektivu, nedavno sam bila kod vas i videla kako sve to izgleda, s druge strane izašli ste iz finansijskih problema, dobro poslujete, koja je tajna dobrog uspeha i da li ste strogi? Pa neki bi rekli da ja sam neki, da nisam još uvek, ali znate kako, možda zato što sam žena i jedina žena u ovoj branši, pa žene malo više to štede, gledaju šta je prioritet i jednostavno kad se došlo do nekih finansijskih sredstava da može nešto da se odradi, ulaže, tri put se vaga, što kaže čovjek, šta da se uradi prvo, a šta kasnije. Tako da sa tim nekim razmišljanjem mene i mog tima, mi smo eto došli na te grane da stvarno možemo da se pohvalimo i sa platama koje su čak i možda veće od trenutno sada, veće od republičkog nivoa i jednostavno sa zadovoljstvom radnika. Uveli smo za, na primjer, za dan fabrike, to sam ovako smatrala da je možda potrebno, jer su ljudi radili i duže, dosta su davali stvarno, jer su kad su videli, znate kako, kad ljudi vide da to ide napred, i oni imaju entuzijazam i oni daju sve od sebe da to stvarno se radi, da to bude uspešno i smatrala sam da treba nagraditi te najbolje radnike iz proizvodnje. Nisam htela da to bude ovako nekim finansijskim, nego smo im davali, na primjer, vaučere da svoju porodicu izvedu na večeru. Znači, kad oni hoće dobiju, imali su 2-3 restorana gde su mogli da to iskoriste. I smatrali smo eto da je to neki naš vid pomoći ljudima da stvarno sačuvaju svoje porodice bez obzira na taj njihov rad i vremena koje provedu u fabrici. I vidio sam da to ovako ima pozitivnog efekta, ljudi su to stvarno shvatili, jer prvi put se desilo da neko je to na tom danu fabrike pored jubilaraca i prozove te najbolje radnike koji su te godine, na primjer, najviše doprineli uspehu firme. I tu smo još uveli kao novinu davanje ovih poklona novogodišnjih za decu do 10 godina svih našim radnicima. Pored njih davali smo deci koja su ometena u razvoju, uvek smo donirali, znači, i njima. Donirali smo ove godine deci sa Kosova, znači isto gro poklona je otišlo i na Kosovo, tako da smatramo da stvarno činimo sve da se ljudi osjećaju zadovoljno, da to ipak im daje neku nadu da sve ide na bolje. Definitivno je ohrabrujuće kada radnik zna da se njegovo zalaganje vrednuje na pravi način i zaista lep gest kod vas. Pa eto, smatrali smo, ja zato i kažem, nismo hteli finansijski, jer uglavnom ljudi to potroše, znati sami čim date novac, to ide možda i na neku drugu stranu, nešto što je potrebnije, ali ovo smo smatrali da, bar sam ja tako smatrala, da je mnogo bolje dati čoveku da izvede svoju decu i porodicu na jedan ručak, da budu zajedno, da se osete malo i lepše. Tako da mislim da je lep gest. Vratit ćemo se još malo ekonomiji, finansijskim temama. Kada ste došli na ovo mesto, imali ste velika kreditna zaduženja, trebalo je pokrenuti proizvodnju, trebalo je sve to izmiriti i vi ste ipak uspeli u tome. Pretpostavljam da je to bio veliki napor. Pa, ogroman napor, stvarno, ja moram tu da pomenem, mi smo imali blokiran račun, znači 15 godina je bio blokiran račun. Imali smo zaštitu od Ministarstva odbrane, da ne mogu da nas blokiraju dalje, imali smo zaštićeni račun da bismo mogli da funkcionišemo. Pored toga imali su dugovanja, znači, od radnika, naprimjer, znati sami, dolaze firme koje nude razne proizvode, pa se to uzimalo na rate, to nije plaćeno ništa godinama. Posmrtnine ljudima nisu isplaćivane od 2008. godine, preko 5 miliona sam samo za to morala da isplatim našim radnicima. Mnogi su bili otišli u penziju, pa su dobili to naknadno posle možda 7-8 godina ili 10. Ali trenutno sada sve to, znači, na vreme se izmiruje. Poznati smo čak i kao jedni od retkih praktično koji plaćaju sve na vreme.
ne dugujemo nikom ništa, niko ne mora da nas zove da bi platili račun, znači po onom kako ide valuta, tako se sve plaća, nemamo kreditno zaduženje, saradnju sa sindikatom imamo sasvim odgovarajuću, znači sve što je sindikat smatra da treba da razmatra sa poslodavcem, oni obično ljudi traže sastanak, pričamo tu o uslovima, znači rada, o možda povećanju plate, sve ono što treba da sindikat radi, i uglavnom imamo stvarno solidnu saradnju, ja moram to da pokažem, imaju razumevanja. Kad smo trebali da ulažemo u fabriku, seli smo sa njima pa smo pričali da li, jer znate kako, ljudi uvek traže prvo povećanje plata. Ali smo smatrali mi kao poslodavci da treba nešto i da se uloži u fabriku, jer lako je podeliti pare. Ali ako stojite stalno na istom, nema napretka. I mi smo onda pozvali stvarno ceo izvršni odbor sindikata, tu smo popričali, izložili smo im naš plan da deo novca uložimo u nešto u mašine, nešto u opremanje fabrike, a da povećanje plata ide postepeno posle po samim našim mogućnostima. Oni su to stvarno prihvatili bez uopšte ikakvih rezervi i ja im se na tome zahvaljujem, i to se pokazalo kao dobar pokazatelj i evo, hvala Bogu, gde smo sada. Ove godine smo po rezultatima bili najbolji od svih vojnih industrija. Ne smatram tu finansijski, normalno nikad mi ne možemo da budemo finansijski isti kao Prvi Partizan ili, ne znam, Krušik, Sloboda, oni su daleko, ljudi proizvode municiju, to je masovna proizvodnja i daleko su iznad nas sa finansijskim rezultatom, ali sa poslovanjem i sa ugovorenim poslovima, sa svim, bili smo stvarno tu prvi što se toga tiče. Čuli smo vaše planove večeras koje se tiču proizvodnje, ali recite mi kako vi vidite Namensku za koju godinu? Da li je u planu neko veće proširenje, da li osim onog neophodnog povećanja broja radnika je u planu veći broj radnika? Obavezno. Mi uvek idemo na to. Jednostavno, kažem, kad smo sređivali ovu halu koja je bila u propadanju, išli smo na tu soluciju normalno da se poveća broj radnika, jer džabe je sve to raditi a da nemate povećanje brojčano. Ljudi to nekada bukvalno shvate, ja kad to kažem na televiziji, ja već sutra mogu da očekujem, znači, pozive u fabrici, jer svi smatraju da već sutra treba da se primaju. Nikad to ne može biti danas za sutra. Ja uvek to moram da naglasim. Taj proces je, znate koliko godine je propadala ova zemlja. Oporavak ne može isto da bude preko noći. Evo koliko predsednik se muči da nas povrati na neke grane, da nas svet uvažava. Ja se osjećam čak i ponosno kada idem sada na te forume i na inostranstvo, jer nas svi stvarno uvažavaju, poštuju, a to nije malo, to je ipak njegov doprinos. I ljudi moraju da shvate da oporavak ide možda ne duplo, ali tu negde, znači ne može to sve da bude tako lako. I moraju svi da se trude. Ne može jedan da se trudi, nego moramo svi da se trudimo i da jednostavno sami sebi pomažemo, a ujedno samim tim i Srbija ide dalje. Ako neko vuče unazad, tu nema oporavka. Mi Srbi smo izgleda mi poznati po tome da čim neko krene malo iznad, mora da se vuče nazad. Tako da mislim da će biti, da, sa timskim radom i sa nekim stvarno entuzijazmom i samim boljitkom što se tiče i finansijskog dela i ponašanja prema ljudima, uvažavanjem, ja mislim da ćemo samo ići napred i da ćemo proširiti naš program i da će biti više upošljavanja, ali to je, znači, naredne godine ove, pa sledeće, znači, sve to ide nekim svojim tempom. Osim što ste direktorka Namenske, vi ste i predsednica parlamenta privrednika Rasinskog okruga. Možemo kratko večeras da pomenemo i to kako privreda u okrugu funkcioniše. Pa ja moram reći da je naš okrug najbolji. Ja sam to iznela i na božićnom doručku. Smatram da odlično rade, da su stvarno, ova privredna komora daje sve od sebe i stvarno rade sa velikim elanom, malo ih ima, ali su odlični, pokušavaju sve da se svi privrednici uključe, da organizuju sajmove, da organizuju forume,
stručno usavršavanja, ja uvek to pratim jer normalno uvek i dobijam mailove i pozive i obaveštena sam o poslovanju i uspehu. Naša komora i naš okrug je ovde najbolji što se tiče i po učešću i u plaćanju članarina i u učešćima u forumima, znači stvarno s te strane smo na zavidnom nivou. Ovaj Rasinski okrug je možda pokretnica svih ostalih, ja moram to da kažem, Vojvođani možda dobro stoje finansijski gore što se tiče samog poslovanja, priroda im dala da imaju veliki prostor pa da investitori uglavnom, jer svi traže po hektare, a ne neće niko u takve male sredine, ali evidentno je da evo dolaze sve fabrike i u naše krajeve i da će sve više da se javljaju, tako da činimo stvarno napore da što više investitora dovedemo. Predsjednik prvenstveno, a mi ostali i mi moramo na tome da radimo. Ne možemo sve da očekujemo od njega da odradi, a da mi samo čekamo i da sedimo. Znači, svi moramo da budemo na toj liniji i da praktično svi pomognemo u tome. Ja sam skoro rekla i na našoj skupštini kad smo bili, pa sam se sporila sa jednim našim privrednikom, kažu odlazimo radnici. Ne može da odlaze radnici ako mu date uslove solidne. Znači, ne može sigurno da budu na nivou evropskom, jer normalno nismo ni sama Srbija ni na tom evropskom nivou. Ali morate da mu date osnovne uslove, da ima platu solidnu. On kad je spremio 6 miliona evra da uloži u novu izgradnju firme, a njemu dade 20 ili 30 hiljada dinara. Pa ne može, znači normalno će da ide. Ti moraš, znači, ako već imaš 6 miliona evra, da odredi 4 miliona evra za ulaganje, ali 2 miliona odredi da ljudima daš neku solidnu platu i sigurno će da stanu tu. Jer niko nije lud da ide po inostranstvu negde da spava možda po njih 5-6 u jednom stanu. Normalno da svako voli u svojoj zemlji i ja, evo, koliko sam i nisam nešto putovala, ne znam koliko, ali od svih ovih putovanja Srbija je najlepša zemlja. Srbija je najlepša zemlja, znači kada dolazim, ja stvarno srce mi je puno. Nigde nema ni boljih uslova što se tiče prirode, ni klimatskih uslova, ni svega, samo da smo mi malo pametniji. Ja ne mogu, kad bih mogla nekako svesne ljudi da stvarno dovedem na taj neki nivo koji smo i ranije imali. Mi smo cenjeni svuda u svetu i kao dobri radnici i pametni ljudi i studenti imamo odlične, ali ne mogu da shvatim da u svojoj zemlji se mi okrećemo sasvim drugačije. Ja vidim, eno skoro je bilo na televiziji, stalno pominju ove reke, sada mini elektrane i gradnju i svi protesti i 300 lomova, a niko ne pominje koliko smo mi zagadili te reke da ih uopšte nema maltene. Zbog naše aljkavosti. Neće te hidroelektrane da ih unište, nego smo ih mi uništili već. Retko koja reka je ostala, pa eno Morava je puna, kad je bila poplava, znači puno je bila plastičnih flaša, lomova, svega, pa mi sami to ne radimo. Gledam eno po Austriji svuda kada rade ljudi radne akcije, pa čiste sami svoje reke i svoju prirodu, kad smo mi tu radili? Pokreće se i kod nas. E, da, ali stvari, vrlo malo. Slažem se sa vama apsolutno da smo lepa zemlja i lokal patriota. Ja sam patriota stvarno i uvek to potenciram i kad bi samo malo mogli da se promenimo u toj svesti da nešto uradimo po tom pitanju, bili bismo odlično zemlja. I nadam se da ćete uspeti da utičete na svest pojedinih privrednika da više cene dobre radnike. Ja radim na tome. Ja kažem, ja sam čak i na tom skupu gde su bili svi privrednici istupila baš, znači, javno sa tim gospodinom, jer smatram da ne možemo doveka ići na to da se što manje plati radnika, da privrednik što više zaradi. Mora da se nađe neki raspon koji je dobar i za njega, ali da bude dobar i za radnike. Pa i ja bih mogla da sam pravila, dobro, meni druga situacija, ja sam državni nivo, znači, a privrednici ipak su svoje gazde, znači drugačije, ali njegov, znači, kapital ide njemu lično. Ja sam mogla radnicima da ne dajem, da ne povećavam plate, da ništa ne radim na tome, nego jednostavno samo da taložim na računu,
A šta bi sa tim? Ne bi bilo entuzijazma. Ništa ne bi bilo. Znači oni bi jednostavno smanjili, kako naš narod kaže, koliko para, toliko muzike, pa bi oni smanjili sa radom, pa bi to išlo tempo niži, pa ne bi imala proizvodnju. Sve to jedno vuče drugo. Znači, da bi radnik bio zadovoljan, mora da ima i uslove, znači, rada dobre, solidnu platu, znači, ne možemo mi da čekamo sad ovde plate 1000 evra, normalno, kao što je po svetu, ali sasvim dobra plata kod nas od 50, 60, 70 hiljada za neki normalan nivo, pogotovo kad rade dvoje u fabrici, čak negdje imam slučaj da rade troje, znači da im i dete tu upošteno, pa vi zamislite sada tri plate kada ima u kući, to je već skoro 1500 do 2000 evra. Da, upravo tako. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za našu emisiju Razgovor s povodom. Želim vam i dalje, kako u Namenskoj, tako i u Klubu privrednika, uspešan rad. Hvala i vama što ste me pozvali. Nadam se da ćemo imati do godine još više prilika da razgovaramo i da budu još bolje rezultate. Upravo tako. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste večeras bili sa nama. Gost emisije bila je direktorka PPT Namenske, Anđelka Atanasković. Ostanite uz naš program, sledi Treći dnevnik. Prijatno.